mogu da imam dečka koji zarađuje 2000 eura. Znači ne može da me vodi na more koji košta 5-6 hiljada eura, druže. Znači ja plaćam sebi destinacije i znam koliko to košta. Znači to su putovanja 5-6 hiljada eura, maksimalno do 8 hiljada eura nekad se potroši, zavisi gde ideš. Tako da treba mi neko ko može da me isprati i to je to, znači jebote. Ili mora da bude malo jači za nijansu od mene financijski, znači ili jedno ili drugo, sem toga mora da bude obdaren. Ajde ljudi, zapratite svi moj Instagram i novog jebača, idite svi na Maca Stara Only. Evo sad objavila sam casting danas. Objavila sam casting. Nisam sponzoruša, nego neću ja da finansiram dečka.